zato što se čuje u pozadini su moja mama i brat i moj drugi sašteš. Sad možemo lijepo mi da dotrčimo do močvare, jer ćemo uskoro da uće pada mrak. Imam dosta hrane kod sebe, kao što vidite, imam jednu zlatnu jabuku, to ću poslušati. To slajmo, nadam se. Močvara, tamo je nešto, da, tamo je močvara. Idemo do tamo. Gledat ćemo vidjeti svakako. Neke teme da predstavljam, evo ga ovdje tamo. Ko je to? Ja mislim da ga znam. Mislim još ponovno neke teme da sad stavljam, evo ga ovdje tamo. To je Andrija. On se ljudi zove Andrija. Skoči. Ko? No, ovo nije pripremno. On ima samo 4. Andrija, ko snima? Ne, on ne snima, čuti više. Da, ako čujete tako neke glasove, to je brat moj. Rekao se već to 2 puta, Aleksa car. I evo je močvara, vidi se već sve ću da vjerojatno slajmovi da se spavljaju. Bar se nadam da će bar jednog da nađu. I da mi daju glupovi slime bomb. Mislim da se treba za stiki pistom sa kog se napravili pistom. Da, ovdje sam jednom kad sam dolazio u močvaru, našao sam neku kreću na onom tamo drugom delu. Gore, vidite znači. Mislim da je slime. Kao da sam. I svirao sam vlada čovječ. Op! Nema slajmova, ima hodaka. Mnogo loše. Možda ću morati dugo da čekam, ali možda ću da je presječem video ako treba da čekam. A, imam slajm. Se ne učilo. Ne, to je creeper. Wow! Nije bilo pametno da ovo ne dođe bolje, ali dobro. Vidite kako što gleda tamo što pravo. I da zeć. Tako. Još orhidejica. Sve su moje. Orhideje, elme, što je? Haki. Tu je orhideja. To. Često ću morati još dugo da čekam, tako da moram da presečemo video. Samo da uzmem orhidejice. Sad kreni. I evo me, vratio sam se, bile su manje više problemi ako neću gore. Čao male zeču! Čak još orhideja, ali imaš neko? Imam kućenu orhideju ako nisi znali. Imam slajmova. Nemam slajmova, moći čekam još punih. Morat ću čekam još punih 20 minuta. Imam do sad 8 orhideja. Fuck! Okej, još jedna kuća. 8 orhideja. Još 7. O, kako sam mislila. Ok, istražemo ovaj cave. Ok, ljudi, mislim da je ovo bilo dovoljno za sad. Vidimo u sljedećem epizodi. Ćao! I ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali. Ćao!